Znači, ja više ne mogu ovako. Ja ti govorim po stotinu puta, znači ti nećeš da poslušaš ništa. Pa jel ti znaš koliko sam ja uticaja svog potrošio da bi tebe ubacio gore, znači? Pa jel ti znaš koliko sam ja, da kažem, radio da bi tebe ubacio gore? Pa ti hit, znači, dve godine nemaš jedan hit, ostade mi kuća, ti hit nemaš dve godine. Pa ovo je prilika za veliki konbank. A ne znam da plešem, Nuno, brate, ili pogleda sve puca na meni. Ne, dosta, ne, vidi, znači, dosta mi je tvojeg neparizma, dosta mi je tvoje lenijosti, dosta mi je, znači, toga. Ti moraš da shvatiš, pa neću se, pa hoćeš se ti blamirati pred kamerom ili ja iza? Hoće se, šta ne vidiš mi oči? Šta ne vidiš mi oči od mojih novih mošino naočara? Ne znam da plešem, brate mili, znao sam gluvo glamočko na folku. Gluvo glamočko! Dokle taj glamoč? Dokle glamoč, ja ti nudim Schwarzwald tortu da uđeš u tancen mit Sterne? Ti meni pričaš o glamočkom krompiru. A evo ga i jedan još takmičar Viki Grom, dobar dan. Dobar dan, želim svim gledateljstvima mojim i pozdravljam ukupno svu našu publiku. Dobro, tu je i Nuno, njegov menadžer. Nuno. Šta? Znači, mene je mater rodila u Uppsala. To je mesto jedno u Sverige, tako da to moje O je prekriženo O sa jednom strelicom koje se čita uj. Oj, nojno, kao Italijan. Dobro, Miki, pa zar niste u svađi, kako je to pisala Žuta? Kako Žuta kaže, znači, svađa je prošlost, naš dobri narod, on kaže, ko se tuče, taj se i voli, tako da je on sada pod mojom, da kažem, firma. I odmah u plese zvezdama. Ja, tance mit Sterne, natürlich, odmah, da kažem, veliki korak naprijed. Niste nikad bili čovek od plesa, da kažem, jel da je koreograf? Nisam, jebeš ga, Dado, upravo sam, nisam. Uvek je taj talas moj oralni radio na snazi na publici. Znači, Miki želi da kaže da on nije. Okej, Miroslave, okej. Znači, Miroslav želi da kaže svojim fan publici, znači da on do sada nikada nije, ali sada jeste. Znači, ulazimo u plesnu grupu sa jednom ženom, mi smo je iznajmili, žena je bacač kladiva, olimpijski prvak u juniorskoj kategoriji, inače je sa Korduna, vrlo visoka, jakih kosti, 120 kila ima, ona njega, da kažem, nosi u to, 56 ona ima cipele, Miki se popne Miroslav na njene noge i ona kako ona ide, tako Miroslav, da kažem, vežba i uči taj ples. I šta ste prošli sve do sada? Koje su bili? Pa prošli su mnogobrojne plesove, znači džajvi, zatim šalšu, ša i ostale igre. Ma možemo da vidimo. Ajde, mi idemo. 1, 2, ča-ča-ča, 2, ča-ča-ča. Bili su upravo kad kažu da je Ljiljana izvukla. Znači, pa šta, ne sme jedna žena da izvuče čoveka? Pa šta sad, jel ne možeš ti da radiš? Nego su hit na internetu sad. A ne, ja sad hoću da kažem, hit je to što je ona njega bacila. I svi se smeju. Pa je li to smešno što je jedna žena, da kažem, starija i malo krupnija njega bacila? Pa zašto je to smešno? Pa je li smešno da neka žena dođe mesto tebe da vodi? Je li to smešno? Pa ne, nemoj tako da se ponašaš. Šta si ti, seksistički? Šta je, o čemu se radi? Kakva smo zemlja mi, Dado? Kakva smo mi to zemlja? Ajde, idemo da kažemo čajni. Jai, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 1, 6. Kako ti ne znam dajvi, Nino? Ja ću ne zajedavaš. Izađi napolje, izađite napolje. Izađite napolje, Anšloh. Šta, hoćeš da zovem da dođe žena ova? Hoćeš da zovem da dođe ova žena sa Korduna? Hoćeš šamarčinu? Hoćeš šamarčinu vruću? Hoćeš to da dobiješ? Hoćeš vežbati?